U ponedeljak počinje Dečija nedelja, tradicionalno prva nedelja oktobra rezervisana je za naše najmlađe. I evo prilike da najavimo događaj. Pet dana biće onako veselo, gotovo u svim obrazovnim ustanovama. Šta prijatelji dece pripremaju za Dečiju nedelju i kako će to biti obeleženo s našom decom? Želela bih da pozdravim sve i da poželim da ova Dečija nedelja protekne uspešno i na radost svakog deteta. Prijatelji Dece Pirot su organizacija koja se između ostalog bavi obeležavanjem i sticanjem, ukazivanjem na dečija prava, posebno u Dečijoj nedelji. Mi to realizujemo kroz razne aktivnosti. Ove godine su uključene sve osnovne škole, uključena je visoka strukovna škola i predškolska ustanova. Imamo koordinatore za sve ustanove i manifestacija je zaista masovna, jer učestvuje veliki broj dece. Znači, sve osnovne škole, predškolska ustanova, škola Mladost, to je veliki broj dece. Imamo razne aktivnosti. To su sportske radionice, likovna radionica, književne večeri, zatim imamo posetu, druženje sa penzionerima, imamo humanitarnu akciju. I sad možda ja nešto i propustim, ali mislim da je to to. I zaista nije malo. Osim što svaka škola i ustanova imaju po neku glavnu aktivnost, imamo i dodatne aktivnosti. Znači, prvog dana, u ponedeljak, imamo jedno književno veče. To je drugi projekat, ali se događa za vreme trajanja Dečije nedelje. I to je, u stvari, promocija zbirke dečjih radova, igralište, maštalište. A za kraj Dečije nedelje, to je zatvaranje, takođe imamo književno veče i promociju zbirke na temat Ja i moji prijatelji svih generacija. To je tradicionalni likovno-literarni konkurs koje naše udruženje raspisuje svake Dečije nedelje. Zadnjih godina mi štampamo i zbirku dečjih radova, to jest nagrađenih dečjih radova. I trudili smo se da omasovimo nagrade, jer Dečija nedelja u stvari treba da podstakne kreativnost deteta i oni treba da dožive neku radost u stvaranju i da budu svi nagrađeni za svoj trud. Međutim, ne možemo baš svako dete da nagradimo, ali smo se potrudili da bude veliki broj nagrada. Tako da svaka institucija ima 10 nagrada, 5 likovnih i 5 literarnih. Osim predškolske ustanove, jer oni ne mogu da pišu, oni više crtaju, oni imaju 10 likovnih radova. I zaista, onako, ja pratim to književno veče godinama i kad nisam bila ni predsednica, niti član udruženja. Deca na jedan divan i iskren način govore o dečijim pravima. Prosto nekako imaju i bolje razmišljanje od nas i uvek nas nauče nečemu i podsete nas zašto je važno neko dečje pravo. A moto ove Dečije nedelje je gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta. U stvari, tu je nekako ideja Prijatelje dece Srbije, pošto oni urade ovaj glavni program, pa mi prihvatamo, prilagođavamo našim uslovima lokalnim, jer postoje lokalne organizacije u gradovima u celoj Srbiji, Prijatelja dece, a glavna je naravno Prijatelji dece Srbije. Njihova ideja, mislim da je bila da je bitno da se stvaraju i održavaju veze među generacijama,
da se ne stvara taj jaz i otuđenje koje današnje vreme nosi. Tehnologija, onda porodice su odvojene, ne žive više u zajednici, roditelji su prezapošljeni, nemaju vremena ni za decu, niti da se možda druže sa rodbinom, sa bakama, dekama. I u stvari da se ukaže deci da ne zaborave i da možda nauče roditelje, da ih podsete, da je itekako potrebno da se družimo i sa starijima i sa mlađima od nas i da uvek možemo da učimo jedni od drugih.